Ja sam Marko Grulović, dolazim iz Zemun Polja. Takođe i klub se zove Fudbalski klub Zemun Polje. Šta kažem, već treća godina za redom smo ovde na završnici Kliz lige. Mislim da ove godine, što tiče kvaliteta i masovnosti dece, na nekom zavidnom nivou, na najvećem do sada. Naše neke ambicije kluba su da se svake godine dolazi sa što više generacija na završnicu, što smo učinili i ove godine sa tri generacije. Za sada nam ide dobro, sutra je završnica te lige, sve tri generacije su prošle u polufinale i nadam se će biti sve kako treba. Nije nam neki cilj što se tiče tog plasmana, ali nam je generalno mnogo lepo dečija ta neka radost i njihovo to interesovanje, ajde da kažem da pokažemo se u nekom najboljem svetlu. Pa nisam iskreno očekivao da će biti ovako teško. Mislio sam da je to nešto mnogo lakše, ali milion nekih stvari. To što vi kažete da rad sa decom je generalno i najodgovorniji. Za sada ide to sve kako treba. Ja sam preuzeo tu omladinsku školu pre nekih 3 godine. Brojali smo 35 do 37 članova, sad nas je blizu 200. Što hoću da kažem za neki kratak period. Nekako, ne samo lični uspjeh, nego uspjeh svih mojih trenera i te ekipe koju sam okupio oko sebe. To su prepoznali ljudi i Crvene zvezde, potpisali smo ugovor o saradnji, neku našu najtalentovaniju decu tamo šaljemo, tako da idemo na međunarodne turnire, lige, turniri ovde po Srbiji, tako da kažemo da smo na fudbalskoj mapi u zadnjih 2 godine, ajde kažemo, priznati. Što mi je bio neki cilj. Da tu neku omladinsku školu, zato što mislim da kao naselje to i zaslužuje, koje nije malo, broji preko 50.000 stanovnika. Mi smo jedini klub i ajde kažemo da centar dešavanja naselja postalo baš taj fudbalski klub Zemun Polje, što mi je prilično drago. Već ako prepoznaju naš klub kao neku stanicu u odrastanju, kažem, ne samo u fudbalskoj karijeri, nego ovako, onda treba da veruju u trenerima, što generalno se trudim da to i održimo. Ako ste već doveli kod nas dete, pustite ga nama. Mislim da mi možemo da na najbolji način usmerimo to dete. Tako da za sada, kažem vam, stvarno ide sve u dobrom nekom ritmu. Nadam se da će tako i biti. I to je to. Poruka je da puste svi decu da uživaju u tom sportu, da se igraju, da ne treba od njih praviti i lečiti neke svoje komplekse i ambicije koje nisu ostvarili u životu, da to rade preko dece. Jer preveliki pritisak je na decu, rezultat treba da bude u drugom planu, najvažnije je da se oni druže i da im bude lepo, kao što im je sada ovde u Krupnju. Pa Krupanj kao mesto ispunjava te uslove što se tiče samog takmičenja, smeštaja dece, samo Što se tiče neke budućnosti i na čemu bi mogla da se poradi, možda je proširenje tih kapaciteta za smeštaj, jer preveliko interesovanje je vladalo, koliko ja znam od priče sa organizatorom, da Krupanj kao mesto nije mogao da prihvati sve te ljude koji su želeli da dođu. Iz godine u godinu sve kvalitetnije. Ne samo, ok, omasovilo se to dosta, ali mislim da je kvalitet fudbala, iako su to mala deca, na nekom zavidnom nivou. Posmatramo i ne samo našu ekipu, posmatramo ostalim i gledam i druge ekipe. Mislim da je ove godine baš od ove posljednje 3 koje dolazimo, sigurno najbolja godina.